Šta se zapravo desilo, ako si voljan da kažeš bilo što o tome s ovim incidentom? Zašto se desio taj incident? Pa vidi, malo su prenapumpali to kao neke dve frakcije, neke kao četnika, nešto, niko nije četnik. Prvo, to je neko zezanje. E, molite, možda mi je gledaš jednu stvar. Šta su četnici ovi, a šta su oni? Nikad mi to neće. Pa vidi, ja sam uhvatio tu i napravio tu neku frakciju na Twitteru, kao jer se malo zanimao s tim Twitterom. I to je predstavljalo neku kao gomilu nekih, da kažemo, mlađih ljudi koji se, da kažemo, da su aktivirali na tim društvenim mrežama i da malo krenu to bez nekog da im plaća ili da ih neko gura u nekom pravcu koji on hoće, da ih gura u pravcu koji oni hoće zapravo. I to je bila neka kao srpska ideja, da u stvari smo mi išli tu i minirali te neke, kako se zove, domaće te izdajnike, kako smo ih nazivali ili šta već, kojih ima, hvala Bogu, previše na toj društvenoj mreži, pošto je ta društvena mreža poznata kao antisrpska društvena mreža. I onda smo mi tamo kao nastali nešto konkretno, ali to ne postoji kao organizacija, to postoji i nas, recimo 6-7. Koja to mreža? Twitter. I onda smo mi, kako se zove, napravili na tome, recimo nas 6-7 ili možda 10, čak smo napravili kao da mi upravljamo to masom ljudi, masom dece, klinaca ili šta već tamo i da ih mi usmeravamo u pravcu koji mi hoćemo i zapravo koji oni hoće, a ne znaju sami da odu gde treba. I onda smo ih mi tako ložili da oni idu ti, tačnije kao ja što sam radio, išao tamo i pisao tamo tim izdajnicima da su oni izdajnici u stvari i kako se zove. Međutim, taj Twitter je meni donio samo loše. I ti, taj recimo momak što je dobio batine, on je, taj izgled nije normalan čovjek. Godinu dana je nešto lično protiv mene pisao tamo i baš je žickao, tražio batine. I na toj nekoj humanitarnoj večeri koju organizuju moji prijatelji, ja kad sam došao tamo, posle 15 sekundi su mi rekli da taj lik pravi problem. I dok sam ga izvodio napolje, rekao mu, aj izađi napolje, čovječ, šta radiš, to polio mi lik pivom po glavi i krenuo mi navlači neku kapuljaču na glavu, što uopšte nije pametan potez, jeli? I onda, eto šta, sam morao malo da reagujem kako sam reagovao i sve u svemu, posle par dana kad sam vidio da me, kad su mi javili, tačnije kad je on sam tamo objavio da me prijavio u policiju, onda sam rekao, okej, brate, imamo i snimak svega toga, pa i sad kad si me prijavio u policiju, sad će izaći u svim novinama kao cinkaroš, razumeš? I zato sam i okačio to i zato je izašlo u svim novinama posle da, kako se zove, on imenom i prezimenom, cinkaroš dobija batine, kao što i jeste bilo. Pa ja ću dobijem tu prekršajnu ili krivičnu, šta već, dobit ću i ovako i onako, ali sad će bar ceo svet da vidi, sve novine. Svi će vidjeti da si cinkaroš, razumeš, da si loš čovjek, a pritom i sam si kriv za sve to što se desilo i za to. Čekaj, šta mu je bilo to? Ali nije normalan, on je kao neki aktivista. Nije nego to da je skakutao i da na kraju je hteo šta da patentira pivo kao da je zdravo za kosu, ne razumeš? Ne znam, ali vidiš, jako... Dakle mu ta ideja sad, ja to nisam vidio nigdje. Jako je to, znaš kako to nisu neki normalni ljudi, znaš, kao nekad su bili. Znači, Klinac M je dobio batine, M je prijavio u policiju, M je počeo još više preko tog interneta sad da me proziva, još više se aktivirao. To je odličan način da se postane popularno. Da, ali uopšte taj mali izgled nije normalan psihički, znaš. I onda mene jako sramota prvo... Tvitički. Ja sam uopšte jako me sramota, sam imao sukob sa nekim koji je otišao to i prijavio policiju, razumeš? Jer to je meni jako ispod časti jer ja sam s ulice, brate, razumeš? Znam, misli, imaš sukob s nekim, pa ono znači jesi ti kretena koji imaš sukob s nekim takvim da te prijavi posle tuče koji on započne da te prijavio policiju. Kako ste liko ste našao na toj humanitarni žici? Zato što ta ide po tim humanitarnim događajima tako i pravi probleme, lepio tamo neke fašističke gluposti i nešto. Da, znaš, taj mali je baš kreten, on se loži da je neki aktivista, on je pravi jedan kreten idiot, znaš. I onda, eto, vidiš, na kraju M je dobio batine, M je prijavio policiju, M nastavio još više da me, kako se zove, zajebaš, prosto nevjerovatno, razumem, neki nikad ne nauče, jebo. I onda, eto, ali ja sam, eto, malo sam iznad toga svega, malo sam ja iznad svih tih ljudi, kako se zove, i po razmišljanju i po druženju sa nekim ili po svemu, pa sam to malo hteo da utihne, ali drago mi je da sam i to uradio, sam okačio to na internet da vide svi, eto, kad si već smrade, evo ti sad nek vidi cijel svet. Pri tom reagovalo si kako bi reagovalo muškarac, mislim, šta sad, neko te poliva nečim, šta ćeš ti tu sad raditi? Da, pred 2000 ljudi kapiraš, ono, mislim, me teraš da te prebijem pred 2000 ljudi, da to okačim poslije na, kako se zove, na internet, da to izađe u vesti male. To je vjerojatno bio cilj dolaska. Sigurno. Da, ali to, znaš, to je opet, to nisu normalni ljudi, znaš, što bi niko išao tamo i što bi pokušavao da srušiš i da slomiš humanitarno večer, razumeš? Možda je plaćen, brate. Pa ko zna, budala je, znaš, to je toliko veliki kreten da nema ko njega ni da plati. To je toliko nebitan, jedan lik idiot, jedan najobičniji, razumeš? I to ti je sad, znaš, što uopšte,
Eskaliralo je dosta, znaš, mislim, ono, zato, to sam ja kriv, to sam ja kriv zbog toga. Jer ja sad sam, što kaže moj otac, svaki treći dan si majmune u kuriru, razumeš? I to stvarno, kad pogledaš, jeste tako. A ja sam kriv zbog toga i drago mi je što je tako ispalo. Jer, vrate, ako ćeš da me prijaviš u policiju, ako ćeš tako i ti da izoveš problem i da dobiješ batine i sve to, e onda, vrate, ćeš da vidiš šta ja mogu da uradim, razumeš? Vrate, bio sam ja. Da. I više od tri dana. Više. Dobar je kurir, brate. Dobar, lagan, dobri su naslovi.